Koristio bih ovu priliku da najpre našim sugrađanima poželim dobro zdravlje i puno sreće u novoj godini, a našim najmlađim sugrađanima naravno puno, puno sreće, da budu srećni, da budu dobri ljudi, ali ono što bih hteo da poželim posle svega ovoga što smo čuli o statistici, želim im da svako od njih dobije brata, sestru ili nekog dobrog druga i da prekinemo ovaj negativni trend kada je natalitet u pitanju. Nadajmo se da će možda ova godina biti neka prekretnica, a da dece bude što više.